U Lipljanu se već četvrtu godinu zaredom na drugi dan praznika Svete Trojice obeležavaju dani opštine. To je prilika da se u ovom gradiću na centralnom Kosovu okupe preostali Srbi koji tu žive, ali i meštani okolnih sela. Kamo sreće da je ovoliko naroda svaki dan. A kako je inače u Lipljanu kad nije? Pa da vam kažem, sad je mirno. Oni su, znate na koga mislim, oni su dobili šta su hteli, Srbi su otišli. Leti i kad dođu ljudi kod svojih, pa i nekako, znate, vidite neko dete da se igra u crkvenom dvorištu. Zima je strašna. Ovo je mnogo lepo, zato što su nas posetili i naši braći i sestre iz drugih krajeva, iz sela, jer mi ovde smo ostali još malo, ali dovoljno da sačuvamo ovo što imamo ovde, ovu svetinju. Najveći deo je raspoređen oko crkve, a ima i na drugim stranama, recimo u gradu pojedinačno gde žive Srbi. A jel se viđate inače sa Lipljancima ili je to... Obično se mi viđamo na liturgiji, svake nedelje liturgija u Novoj crkvi, Flore i Lavre, znači tu vernici dolaze. Dvorište hrama Vavedenje Presvete Bogorodice, koje datira iz 14. veka, kao i crkve Svetih Flora i Lavra, bila je ispunjena grajom dece, koje inače ponedeljkom ne idu u školu. Ovakva slika, nažalost, nije često u Lipljanu, ali su vrata pravoslavne crkve otvorena za sve. Žao mi je što danas nisu tu i naše komšije, oni su u toku meseca Ramazana, ali ranijih godina su tu bili i druge komšije, ne samo iz uprave opštine, ne samo iz policije, nego ljudi dobre volje, kao što i za druge velike hrišćanske praznike, jer svi delimo zajedničku istoriju i nadam se da ćemo deliti zajedničku i budućnost. Drugi dan praznika Svete Trojice obeležen je liturgijom, a potom je organizovana izložba tradicionalnih jela i kulturno-umetnički program. Bitno je da smo se okupili, da nas ima poprilično dosta, da smo svi zadovoljni, srećni, da se nadamo boljim danima, da smo porodično ovde. Bitno je da se ne zaborave naše, da se mese kosovske pogače, tradicionalna jela, spremaju se, pa skupe se. Bitno je, pošto ovde u Lipljanu i malo je srpskog naroda, i da se ovako okupimo, da vidi svet, da vidi narod, da nas ima. Ima 50-ak žena tu. Neke se ne takmiče, neke su samo izložile jela, ali bit će jedno 20-ak pogača. Manifestaciju u Dani opštine Lipljan organizovali su predstavnici privremenog organa. Cilj je, kako kažu, da se sačuva tradicija i da se okupi narod. Teška je situacija, znamo i sami kako je, ali mnogo znači, jer kod naroda na Kosovu i Metohiji, pogotovo kažem sad trenutno u opštini Lipljan, budi neku nadu za bolje sutra, a samim tim i želju da ostanu na ovim prostorima, sačuvaju svoje ognjišta. Prema podacima crkvenog odbora, u Lipljanu, u kojem je nekada živelo 5000 Srba, trenutno tu boravi blizu 800. Na bezbednostnu situaciju se ne žale, ali čeznu za nekadašnjim životom ovog grada.